Sa Anitta. Zato što je bila tu došla? Kako možete to da radite? Nisu znala priču o meni. Ona mi je obrašao pritisak. Ti možeš da izraš pritisak, ona ne, nisam mu dao. Ti možeš da izraš pritisak, ona ne može. No to je ako ja želim da kažem. Nisam imala tinki vinki. Da je kada da ide. Šta tinki vinki? Da, da. Izvini, Milo, nisam znala da se radi o meni. Pa ne možete na početku klipa da napušta.